I neke stvari oni nisu čuli koje sam ja pričala možda s Goranom, možda s Vesnom, jer su to ukućeni kojima sam ja nešto za ovo vreme dok sam ovde, eto, zamerila. Vesni sam rekla i reći ću sad pred svima vama, zamerila sam joj to što je ušla, što smo je svi prihvatili, što se ona uhvatila s Goranom i pričala nama iza leđa, što nije bilo ni malo lepo. Mi smo za tebe sve najlepše pričali u Povedonici, svi smo bili srećni zbog tvog rođendana. Pričala si o nama. A svi ste bili zgrožen zbog mene. Ovako, da, ali to je posle bilo sve okej, to nema veze. Tu si mnogo palo u našim očinima, to ne je bilo mnogo žao, to da znaš. Okej, okay. Znam, to ste mi pokazali. I nisi nam dala mogućnost niti priliku da mi tebe upoznamo i da vidimo kakva si. A posle svađe s Goranom si došla kod nas da pričaš s nama, da se družiš, da se mi upoznamo, da pokažeš kako si ti pozitivna i vesela, što mislim da nije bilo u redu. I nisam se izvinila za to. Niti si a šta sam trebala? Ali da nam kažeš makar nešto. Da, šta sam trebala? Trebala si reći, Mirjana, imaš dobre sise, želim s tobom da spavam u krevetu. E, a Gugu, tebi sam isto htjela nešto da kažemo. Oprosti, moram da se nakašljemo samo. Evo ga, vidi ga!